Ja sam 6. oktobra bio za to da se otpuste sve sudije, da se otpuste svi novinari RTS-a, da se otpuste svi iz policije. I da se 7. oktobra raspiše konkurs i da se svi oni koji hoće jave i da u roku od 10 dana onda budu pod određenim kriterijumima primljeni. A kriterijum je nisi bio aktivan u julu, kriterijum je ne postoje krivične prijave da se počinio krivična dela, nisi zloupotrebljavao položaj i ima zaista puno ljudi u tim službama koji bi zaslužio i položio taj ispit. I onda bismo imali i televiziju, i sudstvo, i policiju, gde bar ne bismo imali one najgore iz bivšeg režima. Nije tajna da ja nisam bio u većini. I nije tajna da sam ja retko kad u ovoj zemlji bio u većini. I nemojte da me krivite. Znači, da sam ja 5. ili 6. oktobra rekao u redu, radit ćemo ono što hoće većina. To je, dame i gospodo, bio legalizam.